Potez Dejana Dragojevića ne prestaje da se komentariše. Pobednik prošlogodišnje sezone Zadruge, Dejan Dragojević je doneo veliku odluku kada u pitanju komentarisanja ovog rijalitija. Naime, Dejan je već duže vreme u središtu javnosti zbog toga što je on napolju, a njegova devojka Aleksandra je u Zadruzi, međutim on je rešio da se više neće oglašavati kada je ova tema u pitanju. Rijaliti me više ne interesuje. Vi znate zašto. Neću više, ja dođem u sobi i pričam u sobi o Zadruzi. Bilo je, lepo je i hvala na svemu. Doviđenja, prijetno, neću da mi život bude Zadruga, rekao je Dejan tokom lajva koji su fanovi snimali i objavili na TikToku. Ono što se tako u javnosti nedavno pojavljivalo jeste i Dejanov odmor sa bratom Davidom na Zanzibaru, te su u medijima pojavile informacije da su Dragojevići na odmoru uživali sa nepoznatim devojkama. Znam ja šta će da bude, ja kada sam donosio poklone, niko nije znao gde su pokloni, a sada će da bude, pustite vi Dejana. Dejan je došao sa novom devojkom sa Zanzibara, počeo je Dejan. Rekao sam da se neću oglašavati, ali ovo je otišlo predaleko. Ta devojka je turistički vodič i meni je neprijatno, jer ne može svako da se nosi sa raznim porukama fanatika, može i na posao da joj utiče, rekao je Dejan, pa objasnio misteriju čuvene narukvice zbog kojeg su ga i povezivali sa nepoznatom devojkom. Ovo nije narukvica, već gumica iz rajskog vrta i od tada je ne skidam. Žao mi je što sve ove informacije dolaze baš iz kuće iz koje sam i za koju radim i onda ljudi misle da je istina. Moram da se oglasim i kažem da su ovo dezinformacije, objasnio je Dragojević. Ovaj potez Dejana Dragojevića izazvao je mnogo bure u javnosti i ostaje da vidimo kako će Aleksandra reagovati kada čuje informacije iz spoljnog sveta.